Danas ljudi, danas igramo neku zombi apokalipsu, teško ime baš, ali borimo se protiv zombija, yeah! Izvinite, samo na sekund. Pozdrav se, jer ja upravo počeo iz početka. Ok, igramo sada ovu igru. Dugo sam luda. 4 sata kasnije. 1 minut kasnije. Ajde, ne smarajte, to ne lupim. Ajde, okej. Ljudi, ne znam sad kuda treba da idemo. Kao što vidite, grafika je sranje. Možemo li mi da trčimo? Ne, ovo je maksimum što možemo. Ajmo da malo požunimo. Pošto me baš zanima o čemu se radi igrica. Čekaj, da vidimo šta se desi kad to stavim ispred ovog klika. Dajte kažemo hello. Wow, baš cool. Ovamo trebamo. I ovdje. Ako vidite na ovoj mapi, primetit ćete. Okej. Jer vi čujete ovu creepy muziku. Evo vidi se gore strelica. Ona zelena, valjda do tu treba da idemo. Trčali smo. Okej, pa možemo i ovamo, vidimo što da ne. To vam je negde... Umrate uplašeno ovaj zombi. Gde ćete? Ja moram da položim. Daj mi tu popar. Super. I sad ste gotovi, glupi zombi. Ja! Mrzim zombi. Alo, koga ti da pucaš? Koga? Alo. Nemoj da ga udaraš. Gde sad? Muš. Sve. Okej. Tamo ću da ubijem, jer smaraš. Nećete njega da lovite. Muš. Dok ti repetiraš. Bum. Novac imamo njega. Okej, jer... Alo, pa... Aj na kubi. Umri ti, sine, slobodno. Šta? Kako game over? Njega moramo da sačuvamo. Okej. Ja rekao njega možemo da ubijemo sebe. Evo ćemo da... Znači idemo sada ovuda. Maršrut postroja, je evo prvo rekla. Ajmo ovdje da idemo. Da bi išli samo pravim putem. Sada ćemo opet skrenuti da bi išli pravim putem. Evo vidi, možemo li da se popnemo? Ako možemo, ovo je za mene najbolja igrica koju sam do sada igrala. Dap. Može... da probam nešto. Parkour master. Haja! Ja
sad iskreno ljudi bojim da me ne napadne neki zombi. Dete. Hello. Kako si čudan mali. Idi nastavi svoj život. Mislim da ovdje, ne, evo ga, ovdje nešto. Da, evo ga tamo taj park. Imam ga ovaj zombi. Beži, pun parka. Ne. Gdje je pun parka? Uzmi pun parku. Okej. Da je ovaj lik, alo, pa gdje ćeš odmah kod zombija? Beži, glupa me ludi. Beži ovaj. Idemo. Samo beži. Ajde. Hoćeš da te sad puknem? A šta hoćeš? Hoćeš da ih sad sve pobijem ovako? Evo ga. Okej. Vidimo šta sad. Gdje je onaj dečak? Što je ovo bilo sad? Deka! Onaj mali, gle šta ima mali. Šta mali ima? Zašto ja to ne? I to je to ljudi za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Poz!